Zakonom o javnim preduzećima, to je novi zakon, je predviđeno jednim članom da sva javna komunalna preduzeća, odnosno javna preduzeća su dužna da usvoje i da donesu srednjoročni i dugoročni plan poslovanja, tačka. Dalje, definicija u zakonu ne stoji ni po kojoj metodologiji, ni kakva struktura tog srednjoročnog plana i dugoročnog treba da bude. Tako da smo mi bili pred jednim oko velikim iskušenjem, veliki broj komunalnih preduzeća na teritoriji Srbije, negde preko 50-60% nije usvojio nikakav ovakav dokument, ne znam kakve će imati sankcije zbog toga. Mi smo se obratili za metodologiju udruženju komunalnih organizacija, takozvanom Mekondelu, i u skladu sa njihovom metodologijom smo napravili ovu našu, znači naš taj srednjoročni plan poslovanja 2017-2022. godine. Materijal je rađen, znači, u nekom predviđanju narednih 5 godina šta će se dešavati, u kom pravcu će se graditelj zajedno sa opštinom razvijati. Znate sami da je teško predvideti narednih mesec, dva, tri, a kamoli nekih 5 godina. Išli smo sistemom ekonometrijskog modela, znači inflacije koja je sada da će biti i kroz 5 godina, stepen zapošljavanja kakve je sada da će biti kroz 5 godina, znači bukvalno smo radili na bazi, ništa se negativno neće dogoditi u ovoj državi, automatski i prema Srbobranu, i ništa se značajno neće promeniti u nekom uslovnom poslovanju, što mi znamo da to neće tako biti. Međutim, to su parametri koje mi imamo i sa kojima smo radili. I napravili smo još kompletan jedan materijal koji usvojio nadzorni odbor graditelja, bio je na veću isto tako usvojen i sad je samo naši pred vama da date saglasnost na ovaj materijal. Videli ste materijal da ga ja sad ne prepričavam na dosta strana, obuhvatio znači kompletno prilike nešto što je i onom planu programa poslovanja za 2017. godinu, znači kompletno neko predviđanje kretanja prihoda, rashoda, broja zaposlenih, investicija i svega toga. Tako da ne znam šta bi od svega ovoga mogu detaljnije objasniti, ali onda će to trajati i za to dugo. Ako ima neka pitanja, znači ću ponovo pa objasniti. Zahvaljujem.